Na prvi pogled streljaštvo i tekvondo nemaju mnogo toga zajedničkog. Međutim, ova dva sporta donela su Srbiji prethodnih godina brojne medalje sa olimpijskih igara, evropskih i svetskih prvenstava i kupova i raznih takmičenja. Također, ova dva sporta su prethodnih dana i Nišu donela dosta lepih vesti i tim povodom su sa mnom u studiju dve sportiskinje, Iva Petrović, takmičarka tekvondo kluba Asterix. Dobrodošla. I Ljiljana Cvetković, takmičarka streljačkog kluba Niš 1881. Dobrodošla. Ivo, počet ćemo od tebe. Poslednji podatak koji je obradovao i sugrađene generalni tekvondo u Srbije. Prvo mesto na svetskoj listi u kategoriji juniorke do 63 kg među evropskim takmičarkama. Kako si dočekala tu vest? Prvo dan je došla svetska rang lista za juniore i ja sam jedina u Srbiji koja je prva na svetskoj rang listi, tako da donekle očekivano, ali drago mi je da je konačno to zvanično, zato što sam ja već 3 godine u toj kategoriji do 63 kg i konačno je došlo na red da i ja budem prva na svetskoj rang listi. Da, bilo tu uvek negde vrh, drugo mesto i u mlađim kategorijama, tako da nije nešto strano. Tako je, u 2020. godine, kada sam bila posljednja godina kadeta, sam bila prva na svetskoj rang listi, ali ovo je mnogo veći uspeh, pošto je samim tim i teže juniorima, jer su ipak stariji. Ljiljana, dolaziš posle prvenstva Srbije, gde je posle dosta godina ekipa Niša, ženska ekipa, je osvojila prvo mesto, i to prvi put bez Lidije Mihajlović u timu. I donela si bronzanu medalju u pojedinačnoj kategoriji. Kako je sve to prošlo? Pa, prošlo je zapravo stvarno super. Ja sam, da kažem, druga najmlađa. Postoji mlađa osoba od mene i starija osoba od mene u ekipi, Natalija Pavlović i Sofija Radonjić. I stvarno smo među najmlađima tamo i baš mi je drago što smo se popele na postolje u senjorskoj kategoriji, gdje su stvarno i olimpijci, i iskusni strelci, stvarno je sve super bilo. Ali drago mi je što sam se popela na to prvo mesto, jer dugo stvarno nismo uzeli neku medalju, kako pojedinačno, tako i ekipno u senjorskoj kategoriji. I sve je ispalo baš mnogo super. Jesu, u tvojoj kategoriji su i Ivana Andžušić, koja je bila četvrta, Adra Arsović je druga, Aleksandra Harver, ona je prva, ona je isto juniorka, tako da ja, to znači da za streljaštvo ima budućnosti. Ima, kako ne ima. Ivo, tebe prvenstvo Evrope čeka avgusta u Talinu, ali tako? Sad to su pripreme, imaš nešto pre toga ili je pa, glavni cilj ove sezone? Pa ove godine mi glavni cilj je to prvenstvo Evrope koje je u Talinu u Estoniji i to je 24. do 26. avgusta. A u međuvremenu imam međunarodne turnire i sad sljedećeg, to jest ovog vikenda, imam državno prvenstvo, tako da su mi to neke pripreme za evropsko prvenstvo. I krajem godine imam evropsko prvenstvo 21. godine, odnosno evropsko 21, gde se nadam da ću da možda zakačem neku medalju. Dobro, znači trenutno si u dva ranga starosta. Koliko je to vrši pritisak ili koliko ti možda olakšava što opet možda se takmičiš i sa iskusnijima i sa nekim koji su u tvojom uzrastoj kategoriji? Pa pošto sam ja posljednja godina juniora, ja imam pravo da radim i seniore i već sam 2 puta radila i mislim da to mnogo veliko iskustvo za mene i baš mi pomaže zato što posle upoređujem koliko su junior ipak malo lakše, tako da mi mnogo olakšava za ovo evropsko prvenstvo. Ti treba da ideš u Talin, Ljiljana, ti si bila na evropskom prvenstvu, odatle si donela bronzanu medalju sa ekipom i u pojedinačnoj kategoriji si bila najbolja od naših strelaca. Kako je sve to prošlo, kako je bilo iskustvo prvi put na tako nekom? Pa, to je jedno ogromno iskustvo, da kažem. Kada odete na evropsku, nekako hoćete da uđete u finale. Kada uđete u finale, cilj je da idete za medalju. Nekako uvijek je, svakom je to cilj po imeni. I kada sam vidjela rezultate posle kvalifikacije, kao ja sam prva, wow! I onda stvarno i trema me je uhvatila i pre finala, pre nego da krenemo. Ja sam rekla selektoru, rekao, ja imam tremu i kako sad ja to da radim? I nekako sam pucala, bila sam i 7. rekao, neću uvijek u prvi krug da ispadnem, bože moj.
I na kraju sam završila na četvrtom mjestu, zadnjih pet, imala sam jedan loš pogodak, pa me to izbacilo iz medalja, ali jako sam srećna što sam i četvrta. Da, ali sa ekipom je došlo. Sa ekipom smo bile treće ekipno, borila smo se protiv Nemica. Puca se do 16 poena i bilo je 14-14. Rekao sad, ovo je odlučujući. I sreća je bila na našoj strani i smo uzeli bronz. Dobro, te, ti ovaj, kao trener imaš jednu od najtrofejnijih sportiskinja niša u svim sportovima, učesnicu olimpijskih igara, nekadašnju strelkinju povremeno možda i dalje izađe na crtu. Kako je raditi sa njom i šta od nje možda, na Olide Mihajlović naravno, šta od nje možeš da naučiš i u streljani, ali i van nje? Mnogo toga. Lidija je super trener i da mogu da zamislim boljeg trenera, ne bih uspjela. Ona je baš onako kako i meni odgovara, njoj odgovara kako radi sa mnom, baš onako super da kažem, bolje ne postoji. U klubu Asterix ima dosta mladih takmičara, takmičarke koje su donale dosta brojne medalje. Kakva je saradnja s njim i koliko ti pomaže, pošto je i u reprezentacijama, tako? On. Da, trener je pre neki dan poslao trener kadetske reprezentacije Srbije i on je stvarno mnogo ambiciozan trener i svi ga znaju kao uvijek veselu osobu i baš dobro znam da radi sa decom i ambiciozan, rekao sam da je ambiciozan, snalažljiv i najveća podrška zato što uvijek je tu kad treba i u najtežim trenucima i uvijek nas vodi kroz najteže. I van, ovaj, da kažem, mislim je van Strunjača i, ovaj, i na njoj, ali tako? Pa da, smatram da ako neko želi uspjeh da mora da sarađuje s trenerom i van sporta, naravno. Ja njega smatram kao člana porodice. Kako usklađuješ školu sa treninzima i takmičenjima, pošto ti je sezona dosta gusta, bogata i opet škola je tu? Nekde, tako. Pa tako, ja imam vrlo često dva treninga dnevno, skoro svakog dana i teško klapam u školu. To uglavnom bude između treninga, ali imam podršku od profesora, pogledam je kroz prste nekad, tako da gledam da uklopim sve. Kako ti mi ide sa školom? Lidija mi je rekla da te pustila ove nedelje da ideš u školu. Da, pravo posle škole i svi profesori i direktor, svi tamo koji rade, stvarno mi izlaze u susret i veliko hvala njima. Jer znaju kakav mi je raspored, znaju da sam stvarno sportista i da neću to da zloupotrebim. I imaju ogromno poverenje u mene i stvarno onako i meni gledaju kroz prste i hvalim stvarno. Vi imate sad konačno, posle mnogo godina boljih uslova, imate novu streljanu ovaj, u kojoj možda se održe i različite takmičenja. Koliko vam to znači jer ovaj, uslovi su verovatno mnogo bolji od one stare streljane gde ste... Znači, prvo zato što je velika streljana, ima prostor za stvarno svakog i neko ko ne dođe da trenira opet, ima prostor za njega da puca rekreativno. Ne moramo da čekamo jedni druge da završimo, nego možemo stvarno svi da stanemo, odjednom da gađamo. Sve je nekako, nije tamno, nije previše svetlo kao što je bilo u staroj streljani, baš onako jedno od najboljih u regionu, da kažem. Da, kakvi su vaši uslovi za treninge i ovaj, gde trenirate i spremate se? Mi imamo baš odlične uslove, također u sportnom centru Čajer, mi smo pored bazena, tako da imamo i pored samo treninga, imamo i omogućen bazen, saunu i teretanu i stvarno su odlični uslovi. Dobro, znači taj, da kažem, jedan od glavnih uslova da vi možete da napredujete su ispunjeni, je li tako? Da, smatram da imamo među najboljim uslovima, da imamo najbolje uslove među ostalim klubovima iz Srbije, zato što nam je praktično sve na jedno mesto. Da, i u Čajiru je, da kažem, da. Opet je i blizu sve. Kakvi su ti planovi dalje? Mislim, osim ovog evropskog prvenstva koje je ove godine i ovaj krajem godine takmičenja, ali generalno planovi u tekvondou? Pa moj najveći cilj je zlato na olimpijskim igrama i volila bih da mi se to ostvari. Također bih volila da u seniorima uzmem neku evropsku svetsku medalju i da budem član reprezentacije i u seniorima. Lepo. Kakve su tvoji planovi, želje, sradašće isto je olimpijski sport? Pa isto da bi zlatnu olimpijsku medalju, da budem najbolje među seniorima.
do tada želim da se pokažem najbolje u juniorima, ali zlato na olimpijadi je glavni cilj. Da, kakvi su, mislim, strelci kod nas? Nažalost su poznati samo oko takmičenja i oni sa svakog donesu neku medalju, onda se o njima priča, svi znaju poslu, ali nije toliko popularno. Koliko ti oni generalno, mislim, sva ta imena i pomognu i na takmičenjima, išla si na prvenstvo, bili su tu posle i Mikec na prvenstvo Evrope, oni su kasnije došli, tako? Da, oni su 2-3 dana došli kasnije. Sve ih znam i stvarno i oni su baš super ljudi, svi se druže zajedno. Kada kažu neko ekipa, to se stvarno misli na njih. Oni su baš ta ekipa u kojoj ja želim da budem. Da imam i ja takvu ekipu posle kad ja budem senior, da budu stvarno izvanredni strelci, da zajedno uzimamo isto medalje kao i oni, kako pojedinačno, tako miksu i ekipno, baš onako tim. Ako te, mislim, dva najveća imena, Milica Mandić i Tijana Bogdanović, imaš sa ostalim borcima saradnju sa seniorima već našim nekih kontakata, saradnju imate, imali podrške u taekwondou? Pa generalno ima podrške, ne toliko konkretno njih, pošto još uvijek nisam bila član seniorske reprezentacije, ali juniorske reprezentacije jesam i kadetske i stvarno je to nešto nevjerovatno na tribinama na Evropskom prvenstvu kada čujete toliko navijača i stvarno vam da mnogo podrške i držimo se kao ekipa. Dobro. Kada si počela se baviš taekwondo i možda najčešće pitanje zašto? Pa počela sam kada sam bila prvi razred osnovne škole i moj stari brat je krenuo na taekwondo pa sam ja htjela da probam rekreativno i eto, došla sam uspjesi polako. A brat kako je, jel nastavio ili? Nije. Dobro, a ti streljaštvo, mislim, ranije su, mislim, bilo u školi streljaštvo i onda su se deca prebacivala, kako si ti došla do streljane? Pa, preko moj tata sa firmom ima te neke sportske igre i onda on uglavnom bio za streljaštvo i odvoje mene jednom i kad sam ispalila prvu dijabolu, rekla sam, to je to. I za kraj, šta bi imala da poručiš ovim, da kažem, mlađima u Nišu? Ima gde da se trenira, ima uspeha, šta bi im preporučio, zašto da izaberu baš taekwondo? Pa želim preporučujem taekwondo zato što je vrlo atraktivan sport i vole bi da probaju nešto novo, ne samo fudbal, košarku i odbojku. Jer zato što je stvarno prelepa veština i nemam ništa, nekakve zamjerke. Dobro, a zašto streljaštvo, šta bi ti rekla mladim generacijama? Pa što kaže Iva, da stvarno probam nešto novo, jer streljaštvo i taekwondo i generalno neki drugi sportovi su manje popularni nego fudbal, košarka, odbojka. Može mnogo toga da se nauči, stvarno baš je lepo i putovati u zemlji i van zemlje i zato, kao folklor, svuda se putuje. Da, pa to da kažemo će postati deo tradicije kao i folklor. Da, da. Vaši sportovi. Hvala vam što ste bila gošće emisije 15 minuta. Gledali ste emisiju 15 minuta, ja sam Ljubica Jocić.